Neer. Smiri malo ruke ili ustani. Jesam vidim ja u kadru. Da se zna da Kjer ne vidi šta radi. A to što je 30 stepeni, to nikom ništa. Gdje će on, skroz znači. Pa po ovoj vrućini nema potrebe toliko. Evo ga, vraća se. Ja, kud baš sada zvoni? Daj meni da se javi. Javi. Alo. Evo, treniramo nešto s kjerovima, tako da ne mogu sad puno da pričam. Pa šta onda? Ko jaba te istruču sam. Ajde. Sad čekaj, priča na... E, moram da prekidam. Ajde. On sad divan i treba da radi lačko. Ajde, ide. Tu je nalje, kada se pušta. Ička ga maša. Jala, upava. Tu je malo desno, kod bandere. Eto ga. Malo odavde, Firuz. Jesi ga bio za zoomiru tamo? Malo odavde, Firuz. Da ga odzoomiram. Saš ti dekli izvrći? Ovo mi leći. Ovo ste mi više. Pusti. Pusti. Ne prekidam.